Vladika Nikole Velimirović kaže. Vladika Nikole, ne kaže Mirolju Petrović. Srpske patriote nisu sarađivale sa nemačkim okupatorom, nego su se služile nemačkim okupatorom da bi spašavale narod. Ne samo srpski narod, jer su u Srbiju dolazili i Hrvati koji su izbe, bežali iz NDH. Pavlić je ubio prvo Hrvati koji mu nisu lojalni, pa onda ove ostale. E tad je još bila živa ideja da sva braća žive zajedno. Ilirski pokret, Jugoslovenska, godoć god oćeš. I, I, to nije umrlo. Ti kad dođeš među, među prave Hrvate, ti si među braću. I zato njegoš kaže, U Gorskom vijencu. Naša braća Sokolovi, Dalmatinci i hrabri Hrvati. To kaže Njegoš. I sad ćeš ti meni da pričaš koji znam Hrvate, koji se družim sa njima, da su Hrvati i ovo i ono. To ti možda pričaš nekoj budali koja ništa ne zna i to što pričaju ovi satanski mediji koji samo huškaju